Prvo ja bih se zahvalio organizatorima Četvrtog kraljevskog festivala na pozivu. Drago mi je da sam u Kraljevu posle duže vremena, ako mogu da kažem. Što se tiče samog festivala, domaćini su nas jako lepo prihvatili, priredili nam prigodnu večeru, lepo druženje. Sad sledi izlazak na binu. Tu na tvome pragu ostalo mi srce pokislo od kiše naših loših dana. Daleko je sreća, daleko je sunce, dok sve dublje tonem u mrak očajanja. A na radiju kažu lepo vreme mestimično, a ja na dnu, u mom srcu tmurno je poprilično. Tiče izdavaštva posle pesme na radiju, koja moram priznati je jako lep odjek imala. Planiram da svoju prvu pesmu, moj prvenac Ne volim svetla Beograda, za koji sam pisao i tekst i muziku, uradim ponovo, jer sam bio na početku, to mi je bukvalno prvenac i nisam zadovoljan ni kako sam ja otpevao i tako dalje. Kad ulazite u te vode, to ide sve malo drugačije. Sad sam pun nekih drugih iskustava i mislim da bih to trebao da uradim ponovo. Tako da je prva sledeća stvar koju ću raditi sigurno, bit će moja prva pesma Ne volim svetla Beograda, koju ću raditi ponovo i naravno radit ću i novi spot u saradnji sa Video Medijom, kao i na prethodnoj pesmi na radiju. A na radiju kažu lepo vreme mestimično, a ja na dnu, u mom srcu tmurno je poprilično. Trenutno radim najviše u suštini po Srbiji, Beograd, Novi Sad, naravno moje Valjevo svake nedelje kad sam u mogućnosti, najmanje neke 2 nedelje mesečno Zipa Valjevo, to se zna dosta o tome u regionu, jer radim tamo već nekih 1,5 godina, ta nedelja je postala onako tradicija. Poslednji vikend je bio solo Novi Sad, u Novom Sadu me publika jako lepo prihvatila, pa sam jako često sada i tamo. Ovih dana, čutanje mrtvo je slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana, vešto se od ljudi sklanja i ovu crnu pesmu, mesto zlatnih ruža, tebi poklanja. I nagrada za iznenađenje godine. Imamo puno bendova ovde, neki od njih su maksimalno... Po završetku svog nastupa na Četvrtom kraljevskom festivalu, jako sam zadovoljan, po prvi put sam ovde i odmah sam, da kažem, zaradio nagradu publike za treće godine i to mi je onako neka lepa satisfakcija za početak jeseni.